Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na predivnoj Vidikovačkoj pijaci. Kažu da je Vidikovačka pijaca jedna od najsnabdevenijih beogradskih pijaca i hajde zajedno da se uverimo u kvalitet, ali pre svega u svježinu proizvoda sa ove pijace. Pored divnih jagoda koje smo videli na Vidikovačkoj pijaci, ja sam pronašla jednu od najlepših tezgi na Vidikovačkoj pijaci. Sad ću vam reći koji je redni broj. Redni broj 120 sa ulaza odmah prvi pored, naravno, srebrnjaka, mladog kupusa. Pogledajte kako je idealna zelena salata. Takođe imamo i rotkvice. Dobar dan, moje poštovanje. Pa, da li ste vi vlasnik ove najlepše tezge sa Vidikovačke pijace? Poštovanje, dobar dan. Drago mi je, Tamara. Već se vrlo dobro znamo. Ljudi koji gledaju emisiju znaju da ja posećujem ovu tezgu. Kako ste danas? Dobro je, super. Super, hvala na pitanju. Lepo, lepo je vreme, imamo robe. Vidimo, tezga izuzetna. Hvala. Nisam videla lepšu na Vidikovačkoj pijaci danas. Dobro. Nema toliko tezgi, tačnije, nisu sve popunjene, ali ovo je najlepša. Šta sve imamo na ovoj tezgi? Tako da sredim to. Lepa tezga je pola posla, kad čovjek vidi da lepo izgleda i lepa roba, lepo složeno na prvom mestu. Uredno, čisto. Prati, naravno, uredno, čisto, normalno. E sad, šta imamo ovde na tezgi? Šta se sad najviše imamo, kupuje? Luk? Mladi kupus domaći, mladi luk crni i beli, rotkvice, mladi kupus, salata puterica, tikvice su krenule od juče, naše domaće. Lepe su, lepo izgledaju, vidimo tikvice, 100 dinara su kilogram. 100 dinara kilogram. Pa nisu skupe? Pa nisu skupe, bile su uvozne do skoro 150, 170. Pa i 250 domaća, zimi. Bile, da. Ovo su koliko je kupus? Kupus 120. No dobro, on je malo skuplji, ali to je zato što je domaći, zato što je mlad. Domaća proizvodnja, mladi kupus. A mi znamo da vi imate najbolji kupus za kišeljenje. I za kišeljenje, u to smo se uverili, to u jesen. Sada ovaj mladi, šta se još najviše kupuje? Kada se kupuju ovi proizvodi, kojim danima? Da li za vikend ljudi više prave salatu? Dobro, za vikend više, ali uglavnom ja kao ja za sebe pričam, svaki dan lepo radim. Tako da svaki dan sam tu, sem ponedeljka i uvek imam istu robu za sad. Svežu i mora da ide. Da li je bitno, vi ste rekli da je pola posla kad se lepo namesti tezga, kada je lepa tezga. I lepa roba mora da bude sveža. Kako da prepoznamo svežu robu, svež kupus, na primer, ili kupus, sveže rotkvice? Pa, sveže rotkvice kada nisu šuplje, znači može čovjek da je pritisne i da vidi da nije mekana. Znači, ako je mekana, ona je stajala par dana, ako je mekana. Kupus isto, ako je zaguljen, 100 puta, 40 dinara komšinica. Izvolite, 120. Ako je zaguljen 100 puta, ako je beo, vidite, ovo je, na primjer, svež, ovo je isto, lep list, ima prvi list je na njemu. Prvi list, šta to znači? To znači da vi kao proizvođači ne gulite list da bi izgledalo lepše nego prosto? Lepše i list ga čuva. Kad doneste kući, prvi list skinete i on je svež. On je svež, znači i on je najlepši. Ovaj mladi kupus mnogi vole za salatu. A i za kuvanje isto. Malo nam je skuplji za kuvanje, zar ne? Skuplji za kuvanje, ali kupuju. Kupuju, uzimaju, vole ljudi da ga jedu, da. Mnogo je lepši sad za kuvanje nego, na primer, na jesen, kad dođe onaj za kišeljenje. Šta nam još stiže tokom proleća kod vas na tezgi? Znamo da imate dosta stvari. Srebrnjak, baš dobar srebrnjak. Evo vidite, ovo je pravi srebrnjak. I to kako mušterije ili sugrađani naši da prepoznaju da je srebrnjak, pošto ima dve vrste luka, ima i cepanac koji ide iz glavice, koji ostave onaj za zimu, pa ga ostave za proleće da izraste. Ovo je srebrnjak koji se sadi ručno, ide u glavicu. Znači, dole ide u glavicu i to je srebrnjak. On nije ljut. A vi uvek napišete da je srebrnjak? Ja napišem, da, ko ne zna, ima ljudi i prepoznaju, ko se razume. A mnogi napišu i da je srebrnjak za onaj koji nije. Tako je. A zbog toga vi to kažete, pretpostavljam da je to zbog toga. Imamo i ovde crni luk i beli luk. Imamo i beli mladi, da, pogledajte slobodno. Baš je lepo. To je plastenička roba. Ovo je plastenička? Plastenička roba, da. A kada stiže na otvoreno? Pa na otvoreno ove godine kasni sve. Možda za jedno, dve, tri nedelje tek. Bili su mrazevi do skoro. Što se tiče kupusa, on je na otvoreno? Ne, ne, iz plastenika, da, plastenik. Plastenik i dalje. Znači, ne može na otvorenom, još je hladno. Na otvorenom, a da, još je hladno.
prošle kladne. Ja se sećam prošle godine, a možda se i ne sećam dobro, nisam sigurna, da ste imali lepe mlade krompiriće. Imali smo krompiriće, oni će još malo da krenu, možda za jedno tri nedelje. Jedva čekamo. Koja će cena biti? Biće visoka cena? Pa ne znam, biće 150 dinara najvjerovatnije. 150, sad sve zavisi od ponude, potražnje. Tako je, tako je, tako je. Ko diktira cenu na pijaci? Pa diktiramo mi sami. Mi sami ne gledamo po marketima koje su cene, jer kad bi gledali ne bi ništa radili ovde. Pa ozbiljno, ljudi vole dođu uvek svežu robu da kupe. Dolaze, imamo mušterije koje dolaze jednom nedeljno, imamo mušterije koje dolaze svakodnevno, svaki drugi dan, treći dan i tako. Vole da uzmu po manje i uvek sveže. Uvek sveže. Ja moram da se zahvalim i našim dragim gradskim pijacama zato što nam upravo omogućavaju to da naši proizvođači proizvode i da donose te divne proizvode ovde na pijacu i da nam garantuju da proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze pređe put za manje od 24 sata. Da li sam u pravu? Tako je, to se dan za danom sprema. Dan za danom. Naprimjer, ova roba što vidite trenutno na tezgi, to je juče preko dana spremano. To je to, sinoć pakovano u kutije, gajbice i jutro sam doneo. Ja nekad kažem i ako poranite na pijacu, tačnije ako se probudite ranije pa pre emisije Ceger, odete na pijacu, što ne verujem da je toliko praksa, oni ipak sačekaju da vide šta ima u ponudi u emisiji pa onda idu, onda možete da i za manje od 24 sata donesete robu. Rekli smo za mlade krompiriće, rekli smo za sve ove divne namirnice, svi ljudi se oduševljavaju, pijaca je puna proizvoda, stigle su nam i jagode. Ne znam da li su to domaći ili uvozne? Pa mislim da ima i domaćih, ali uglavnom su trenutno uvozne. Uvozne. Ima i domaćih, ali mislim da su uvozne još uvijek. Što se tiče same Vidikovačke pijace, ja sam se danas odlučila za Vidikovačku pijacu. Zbog čega ljudi da se odluče da dođe na ovu pijacu? Pa raznovrsna je ponuda, ljudi su navikli. Velika je, kako se zove, velika je pijaca u svakom slučaju i sve možete da nađete. Imaju dosta ponude, mogu da biraju. I jeftinije robu, ko voli jeftiniju, ima i skuplja roba. To sam htjela da pitam, da li ljudi kupuju zato što je nešto jeftino i da li uopšte kada dođu kod vas na tezgu pitaju koliko nešto košta ako im se svidi ili nema, dobra roba nema cenu? Dobra roba, da, ali u svakom slučaju ko ima svoje stalne mušterije, kao ja, sad ne ispadne da se hvalim i to, oni mene ne pitaju uopšte pošto je šta. Znači, bitno je da znaju da je sveža roba i oni mi kažu spakuj dve glavice kupusa, spakuj rotkvice, salatu, znaju da ću da im spakujem lepo. Ima i ljudi koji pitaju i ne odgovaraju im, hvala, prijatno, tako. A da li ima i ljudi koji se bune što se tiče cena? Pa ima, ali je mali procenat. Mali procenat, da. Ja uvek kažem, ne trebamo da se bunimo kada su naši domaći proizvodi, zato što to stvarno treba da bude, to nema cenu i to trebamo da podržimo proizvođače naše koji se muče i znamo koliko je bila niska cena krompira sada ove godine, tako da kako je to izgledalo na pijaci, da li se to na pijaci oseti, ta muka proizvođača i da li ima ljudi koji stvarno proizvode, rade na njivi i onda dođu na pijacu i prodaju. Jako su retki zato što je to teško. Oni rade vjerojatno manje količine. Manje količine proizvode, onda mogu da sve postignu. Međutim, ko radi na veliko, on ne može. Nema šanse. I teško je naći i radnu snagu. Tako, i zato mora proda to na veliko. Čim čovjek dođe i otkupi mu celu njivu lupan krompira, mora bude jeftinija cena. Ali to se isplati. Ne mora da se dolazi na pijacu. Da. Koliko su sada posećene pijace? Mnogi su se žalili da pijace izumiru. Preduskrs i to i ovih dana nije loše bilo. Danas možda malo je slabija pijaca, ali uglavnom, ne znam, ja pričam za sebe, ja sam zadovoljan i to je to. Možda nam je ostalo od praznika? Pa, verovatno, verovatno. Pretpostavljam, uvek mi spremimo na veliko i uvek tu bude dosta robe. Ja moram da vam se zahvalim u ime cele ekipe emisije Ceger što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju i da pozovemo zajedno sve gledalce da ponesu Ceger. Poneste Ceger i dođite da pazarite. Tezga 120, Vidikovačka pijaca. Pozivamo i mi sve naše drage gledalce da dođu ovde na Vidikovačku pijacu. Ako ne da kupe, onda bar da osete ovu divnu atmosferu. A verujte mi, ako dođete, nećete se vratiti praznih rukom. Tako je. Hvala vama.
Dobro jutro, dragi moji, dobrodošli u naš zdrav studio. Milijana, dobro jutro. Dobro jutro, Tamara. Gledalci su navikli da ja tebi kažem uvek dobar dan, zato što se ti uvek budiš ranije. Bili smo na pijaci, kupile smo sve ove divne namirnice, naravno, jeste, koje su nam obezbedile gradske pijace i svi naši divni proizvođači. Ovom prilikom ih pozdravljamo. Milijana, šta danas spremamo? Ovde vidimo pregršt namirnica i neke nove koje do sad nismo koristili. Jeste, uvek se trudimo da naše gledaoce edukujemo da treba da koriste namirnice koje pre svega rastu kod nas, zato što je hrana koja raste kod nas nekako najbolje prihvata naš organizam, ali je važno uvesti i neke nove namirnice, pre svega da bismo proširili naše čulo ukuse, da bismo ih osvežili, da bismo osvežili naš organizam, a pre svega da bi se prilagodili. Kažemo da se i klimatski uslovi menjaju na planeti i da nam je prosto dostupniji svi krajevi sveta. Ja se nadam da će postati posle ove korone još dostupnije, ali zbog toga treba u svoju ishranu uvesti nove namirnice. Danas pravimo jednu zanimljivu salatu. Nova namirnica koju si pomenula jeste komorač. Namirnica koju... Imamo je na pijacama, na svakoj gradskoj pijaci. Jeste. Komorač je mediteranska namirnica, pre svega. Raste nama najpribližnije, rekao bismo, u Dalmaciji. Ja znam da u Srbiji živi dosta dalmatinaca, tako sam sigurna da oni u svojoj ishrani sigurno koriste. Ali evo, ideja je za one koji nisu iz tih krajeva da ovu namirnicu potrebe u svojoj ishrani. Komorač ima specifičnu aromu. Kod komorača se koriste bukvalno svi delovi biljke. Koristi se i koren, i stablo, i ove sitne listići. Čak se koristi i seme. Komorač, naravno, kao i većina biljaka, najbolje upotrebljavati u tom nekom sirovom obliku. Mi ćemo krenuti od toga da koristimo koren, pa ćemo posle možda kuvati neki čaj. Zašto ne? Zašto da ne? Milijana, pa ja onda da počnem. Prvo sečem komorač, je li tako? Tako je. Isečkat ćemo ove namirnice. Sad, to usitnjavanje za salatu, prosto svako treba da radi po svom ukusu. Veličina tih komada je prosto u redu koja god vama odgovara. I naravno i red koji se ubacuje, zato što ćemo sve ove namirnice koje ćemo danas upotrebiti, tikvica, mladi luk, komorač, pomešati sa susamom i sa pavlakom. Možete umjesto pavlaka koristiti i jogurt i sitni sir, prosto bilo koja mlečna namirnica je u redu. Tikvicu ćemo koristiti salatnu, tako da ne morate ljuštiti. Znamo da sve namirnice kada se ne ogule su uvek bolje, zato što ispod kore imaju najviše vlakana, pre svega onih nerastvorljivih vlakana kao što je celuloza. Također, zelene namirnice u sebi sadrže dosta tih nekih zelenih pigmenata antioksidanasa, tako da na taj način ih je prosto najbolje koristiti, ako već ne morate. Milijana, ova tikvica je divna. Došle su nam na velika vrata, tako da imamo sada plasteničku proizvodnju i posle nam dolaze na otvorenom. Nekako naši proizvođači se uvek žale. U suštini tikvica se kupuje najviše zimi i u rano proleće, kada je i najskuplja, od 250 do 350 dinara. A onda kada tikvica dostigne neku cenu od 50 do 100 dinara, kada je svima dostupna i imamo je u izobilju, onda nemamo naviku da je kupujemo. Sad, da li je to zbog vremenskih uslova, tačnije? Nije zbog toga zato što je toplije napolju, pa ne vole žene mnogo da nekako kuvaju, da spremaju, prže. Ne znam zbog čega je to tako. Pa ovako, mi približavamo taj način pripreme hrane sirovi, tako da u suštini tikvice nema da se kuva. Ali razmišljala sam o tome i čak se pitala neke proizvođače zašto je to tako. Ali proizvodnja tikvice u leto malo je otežana zbog toga što je tikvica namirnica koja je prepuna vode. I kada dođu ti neki sušni periodi godine, i proizvođači koji nemaju uslove da u toj meri navodnjavaju svoje povrće, ta tikvica nije više onog kvaliteta kao na početku sezone, zato što prosto nema dovoljno vode. One semenke postaju veće i ukus tikvice nije toliko savršen kao kada je početak sezone tikvica. Mislim da je to jedan od razloga zašto ljudi tikvicu ne kupuju, da bi je koristili recimo u ovako nekom sirovom obliku. Ona više mora da se kuva, da se dubi i od nje ne može da se napravi onaj obrok kao što bi bilo recimo na početku sezone. Milijana, ja sam završila salatu, ali mi nedostaju neki sastojci. Koji su to sastojci i gde si nabavila ove mlečne proizvode?
Mlečne proizvode sam nabavila na Zemunskoj pijaci. Sve naše gradske pijace imaju rasladne vitrine. I ja kažem uvek, koliko god da mi biramo te neki ukus namirnica i koliko god da vodimo računa o cijeni određenih namirnica, jako je važno da je taj proizvod zdravstveno bezbedan za upotrebu. Zbog toga su važne te rasladne vitrine koje mi stalno pominjemo. To su strogo kontrolisani uslovi gdje se kupuje ti mlečni proizvodi. I zbog toga mi kupujemo na gradskim pijacama da što znamo da je bezbedno, a znamo da je mnogo kvalitetnije zbog toga što u tim proizvodima nema toliko aditiva, nema toliko tih nekih dodataka hrani koji su prosto štetni za naše zdravlje. Također emulgatore i oni su jako štetni. Jeste, generalno aditivi. Milijana, ide susam i ide pavlaka. Tačnije, dakle, ovo je domaća pavlaka. Jeste, kombinacija susama i pavlake je odlična zbog toga što u sebi sadrži dosta kalcijuma. Jedna i druga namirnica. Što se susama tiče, on se generalno koristi u vegetarijanskoj i veganskoj ishrani baš zbog tog kalcijuma, jer njima prosto taj mineral u ishrani nedostaje zato što ne upotrebljavaju mlečne proizvode. Tako da je ovo jedna kalci bomba i svakako je ovaj tanjir prepun benefita. Nisam rekla za komorač da bukvalno, osim toga što se koristi svaki deo te biljke, postoji ogroman spisak zdravstvenih problema u kojima može da vam pomogne komorač pri lečenju ili prosto poboljšanju vaše zdravstvenog stanja. Koristit ćemo ih u narednim epizodama, zašto da ne, sve te namirnice. Milijana, hvala ti puno i na ovom receptu. Jedva čekam da se isključe kamere pa da probam ovu divnu salatu. Nadam se da si uživala danas sa nama. Nadam se da ste i vi uživali sa nama. Hvala vam puno što ste i ovog jutra bili uz nas. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. I naravno, bez obzira gdje krećete, nosite ceger, zato što je važno da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu. Prijatno. Prijatno. Nadam se da ste uživali i u današnjoj epizodi. Sutra se naravno vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili obrok. Do tada ostanite uz program Agrotelevizije. Prijatno.